Dakle, već kao i godinama unazad, Mediteran reklame tradicionalno učestvuju u ovakvom vidu donacija koje čime pokazuju da su društveno odgovorna firma i pomažu lokalnu zajednicu. Ovog puta u pitanju su donacije dva smart televizora za novi vrtić i za dakle, naše najmlađe sugrađane. I ovom prilikom pozvao bih sve ostale firme